Politika i dalje ima dva osnivača, dva vlasnika, ali ovaj drugi vlasnik, gospodin Bogićević, se neće otimati da upravlja politikom. I stari sistem upravljanja politikom, gde su dva direktora, jedan srpski, jedan nemački, morali da potpišu i odobre svaku odluku, to je sada prestalo. Sada ostaje samo ova direktorka koja na neki način je tu predstavnik srpskog kapitala. Mi u Udruženju novinara Srbije smatramo da ove stvari moraju da se rade transparentno. Ono što za politiku to znači, to je da očigledno niko neće osporavati Vacovu prodaju, očigledno se neće osporavati činjenica da Srbija nije ostvarila pravo preče kupovine. Ali kakva će biti budućnost novine i kako će se finansijske odluke donositi i ko će da ulaže u politiku, to u ovom momentu ne znamo, ali to je nešto o čemu bismo morali da razgovaramo.